Dobrodošli u intervju emisiju. Kako sam obećao i mnogi od vas su izrazili želju da gost bude Nikola Simićević, što je meni izuzetno drago. Zbog čega? Pre svega veliki smo prijatelji i razgovarali smo na brojne teme u nekoliko emisija, ne samo na ovom, već na mnogim drugim kanalima. Ali večeras i večerašnja tema će vas sigurno zainteresovati i ostaviti veliki utisak na vas. Govorimo o sukobu i ukoliko dođe do direktnog sukoba između NATO i Rusije, šta je to što možemo očekivati u budućnosti i kakvo je trenutno stanje stvari u Ukrajini. Ostanite do samog kraja, jer to nije sve. Nikola, dobro večer, dobro ti meni došao. Dobro večer, imenjače, drago mi da sam kod tebe na kanalu. Stanje u Ukrajini, i sam znaš kakvo jeste, 2 godine od početka, da kažemo, mislim to je počelo još 2014. godine, ali 2 godine ovako aktivnog nekog puta i došli smo do tog stadijuma da Ukrajina ne može sama da porazi Rusiju i pored oružja koje isporučuje Zapad. Imali smo nedavno okupljanje u Parizu, Emmanuel Macron domaćin i njegove ratoborne izjave i često kontraverzne, nije njemu to prvi put recimo, gde je rekao da će on morati, pa i NATO, ukoliko NATO neće, on isključuje mogućnost da će poslati trupe u Ukrajinu, da se bore protiv Rusije. Slobodno mogu reći, čitav svet je u strahu od toga da li će se uključiti nuklearno oružje ili neće, jer je Vladimir Putin izjavio to da ukoliko NATO trupe odluče, NATO alijansa odluči da pošalje svoje trupe u Ukrajini, doći će do upotrebe nuklearnog oružja i uništenja civilizacije. Moje lično mišljenje je da to neće desiti. Znam da mnogi ljudi govore o nuklearnom ratu, o uništenju, ali govore mnogi ljudi već decenijama, pa se opet nije desilo. Ja nešto ne verujem da je to mnogo scenario, ne daj Bože. U svakom slučaju, moje mišljenje oko Macronove izjave je da će da je promeni i da će da kaže da ipak neće poslati trupe u Ukrajinu. Barem ne u, ako ne uopšte, barem ne u smislu da budu ratne jedinice, nego da budu određeni, da kažemo, treneri, jednostavno na obukama, nadzirači i tako dalje i tako dalje, ili instruktori nekog tipa. To bi bilo to što se toga tiče. Inače, inicijativa koju je preuzimala Francuska povodom toga, pa odlazak na one samite BRICS-a, nema veze što se ovaj Xi Jinping nije sa njim rukovao, pa Kazahstan, pa ovde, pa onde, jednostavno, a s druge strane taj pad njene moći u Africi i na drugim poljima, je neka vrsta hibrida i mislim da je to neki put kojim ide sama Evropska unija, gde je Francuska može da preuzme tu ulogu od Nemačke, da predvodi ono što odostane od Evropske unije. Dakle, neka možda manji, uži blok, krug tih država i to je ono što i Macron radi sada. Dakle, on pokušava da objedini određene koalicije i sličnu stvar radi Javier Milei, dakle, argentinski predsednik koji je preuzeo pre nekoliko meseci vlast u samoj Argentini i najavio izlazak iz BRICS-a, dolarizaciju i sve slično. Na izvestan način on je najavio takođe svoj summit, dakle summit koji će organizovati svih država Latinske Amerike, što znači ne samo Južna Amerika, nego i Panama, Kostarika, Haiti, Trinidad i Tobago, Dominikanska republika, Belize, Gvatemala, Meksiko, Bahami, sasvim je nebitno, Jamajka. Tako da oni svi će sad da se skupe na tom samitu, pa će neko morati da odradi pojedine stvari, neko će morati možda da uvede sankcije, neko će morati da pošlje neko oružje i sl. Glavna država u toj celoj priči je naravno Brazil. Moje lično mišljenje je da Brazil neće uvesti sankcije, zato što se Brazil izuzetno zavisi upravo od ruskog i beloruskog đubriva i poljoprivreda Brazila je bazirana tome, tako da mislim da Brazil u svakom slučaju neće to dozvoliti. Ni prethodni predsednik nije hteo, ni ovaj predsednik nije hteo. Šta mogu da urade te države Latinske Amerike? Mogu neke od njih da osude na neki viši nivo Rusiju i da podrže Ukrajinu u nekim međunarodnim institucijama poput UN-a. Mogu takođe da uvedu sankcije određenim firmama ciljanim iz Rusije. Dakle, to će biti upravo one firme koje nisu u saradnji sa tajkunima iz SAD-a, određenim vrstama ljudi sa Wall Streeta koji upravljaju
situacijom iz londonskog sitija i na taj način jednostavno napraviti nekakav veći pritisak na Rusiju. S druge strane imali smo najavu, eto što se Francuske tiče, da je moguće da će oni kroz nekoliko meseci da pošalju Miraž 2000 avione u Ukrajinu za upotrebu. I to je, verujem, stiglo. Ja nisam siguran da su još uvijek stigli, znam da su najavili tako nešto. Nešto sam skoro baš pročitao vezano za to, ili si ti, čini mi se, nešto objavio na svom kanalu. Oni su najavili, ja sam objavio to da su najavili. Takođe su Britanci najavili 200 Brimstone raketa. Imali smo sada izjavu Olafa Šolca, koji je rekao da, odnosno neko je rekao, nego i on je sam rekao da engleski vojnici stoje, odnosno iza upotrebe, ajde kažemo, Storm Shadow raketa, a imali smo i ove presretnute razgovore, jel tako, nemačkih vojnika, gde se potvrdilo mnogo što šta. Sjetimo se, pre nekoliko mjeseci smo imali vojnike Bundeswehra u tenku, jel tako, Leopard tenku. Sada se tu pominju britanski instruktor, pa se pominje baza SAS-a u zapadnoj Ukrajini, pa se pominju agenti CIA koji su ubijeni napadima Iskandera. Pa i sve te stvari se ponavljaju i dešavaju ponovo i ponovo, tako da očigledno je da je Zapad umešan u ogromnu periodu taj rat. S druge strane, vidi se veći pritisci na druge države koje nisu ulili uopšte ili nisu u dovoljnoj meri proukrajinski postupile po pitanju ovog sukoba, i to vidimo sada sa ovim sledećim paketom sankcija gde su i srpske firme. Vidimo, zadnjih nekoliko meseci je bilo mnogo paketa iz Švedske, iz Finske, dakle iz nekih država, dakle se nije mnogo slalo. Evo sada je stiglo novo oružje iz Pakistana. Azerbejdžan šalje oružje preko Sudana, Kuvajt je poslao tenkove preko Hrvatske. Dakle, dešavaju se posredničke stvari. Argentina koja je trebala da uđe u BRICS, evo sad šta se dešava, šalju helikoptere, i to ruske, Ukrajinci. Tako da, razne stvari. Jeste, pošto si pomenuo Finsku i Švedsku, eto, oni verovatno šalju sada, se Švedska i pridružila NATO-u, i međutim, dogodilo se to da Švedska prva je odbila u Francuskoj da pošalje svoje trupe u Ukrajinu. Švedska nema potrebe da učestvuje u nečemu takvom. Drugo, stanovništvo, jedan deo stanovništva nije za NATO, i onaj deo stanovništva koji jeste za NATO sigurno nije bio za postavljanje jedinica u Ukrajinu, i to bi bio krajnje nepopularan potez za ovu vladu u Švedskoj, i njoj ne treba ta vrsta političke uzdrmanosti u svakom slučaju, i bitno je održati taj poredak. A opet dati nadu ovim drugim državama gde postoji taj rusofilski element, kao kod nas, kao kod Jermena, ovih onih, da veruju u Rusiju. Mislim, kod Jermena više ne, posle Nagorna Karabaha, ali eto, u našem slučaju, i kako dalje, u slučaju Pridnestrovlja, recimo u Moldavi. Tako da je to win-win situacija, u svakom slučaju pobjede za njih, sa koje god strane pogledate, da li sa zapadne strane, da li sa istočne strane, samo je stvar u tumačenju informacija. E, to je ključna stvar, i kako vam ih neko servira i predstavi. Eto, Rusija ima na raspolaganju Sarmat, ima drugo, da kažemo, teško naoružanje i, da kažemo, rakete koje su zaista razorne. Veruješ li da će u nekom momentu Rusija biti primorana, ukoliko NATO stvarno krene agresivnije, da kažemo, da iskoristi sve to, i da će u jednom momentu doći vreme kada neće moći da se izbegne takva situacija? Ajmo da govorimo o hipotetičkim stvarima, pošto je sve u budućnosti hipotetički, ne možemo da znamo. Da, da. Ako se ovako stvari nastave, dakle bez američke pomoći, uz svu ovu evropsku pomoć koja je, kažem, sve veća, sve više država šalje, aktiviraju se razni internacionalni fondovi, svi, opet Ukrajina ne može da pobedi, nema dovoljno ljudstva. Izgleda da neće moći da izvrši dodatnu mobilizaciju od pola miliona ljudi, i samim tim nema ljudstva. Šalje i žene u vojsku. Kada kažem nema ljudstva, to ne znači da će ona pasti za 2-3 meseca. Ali kažem, u krajnjem ishodu nema ljudstva i nema ženstva. Međutim, što je valjda bilo jasno od početka, ja sam to od početka i govorio, nikad nisam rekao da će Ukrajina pobediti u sukobu. Međutim, evo, pominju se te stvari, da će se završiti u maju one vežbe, NATO vežbe, čuvene, najveće do sada, od Drugog svjetskog rata, i da bi posle toga mogli da se šalju ove vojne ekspedicije u samu zemlju. Na kraju možda i nekakvi korpusi, čitave armije.
Da li bi NATO to dozvolio? Stoji jedna mnogo gora stvar i suprotna hipoteza od pobjede Rusije, a to je ono što se Rusima često dešavalo i što može se ponovo desiti sada, a to je jedna vrsta revolucije. Da im na izvesni način podvale ponovo nekog novog Lenjina ili bilo koga i da izvrše puč iznutra, i da onda jednostavno slika Vladimira Putina ostane neukaljena u mozgovima određenih Srba, Rusa, ovih onih, da njega ili sklone, ili ga zaista uklone i u fizičkom smislu likvidiraju, i da onda dođe do jednostavno toga da nečeg od najstrašnije stvari, a to je raspad Rosijske federacije, potpuni, na ko zna koliko republika, može da dođe do pobune, recimo, Čečena, velika Čečenija ili tako neko formiranje nečega, može da dođe do mnogo dalje faktora. Može opet taj neki meki trbuh na Kavkazu, može ponovo, Jermeni i Azerbejdžan, evo govori se da bi ponovo mogli doći u suku. Pa bi mogla u Gruziji da se desi opet neka vrsta antiruskog delovanja, neka vrsta otvaranja fronta tu, Abhazija, Osetija. Dajemo hipotetičke stvari koje Zapad i dalje može da iskoristi, a ne radi to, dozira suku. E sad treba se zapitati zašto ga dozira. Jer očigledno je da oni mogu više da pošalju svega i da su mogli sve ovo do sada da pošalju u roku 3 mjeseca, i ja verujem, a da Rusija nastavila ovako, vjerojatno ne, vjerojatno bi jače ratovala, da bi Ukrajinci istrali Rusiju iz Ukrajine. A Zapad to nije radio. A ni Rusi nisu koristili pune kapacitete svoje. Stvari u tome što mnogi govore, nema veze, poslaće Rusiji još pola miliona imaju, poslaće još milion imaju. Da, ali imaju za Ukrajince. Šta ako se desi pun napad na Rusiju, NATO zemlje? Ja dajem najgoru mogući scenariju. I možemo opet imati Kinu neutralnu, koja dobija svoj deo kolača u dogovoru sa Zapadom. Evo, su ljudi nekad razmišljali o toj ideji, s obzirom da je najveći ekonomski partner Kine ne Rusija, nego SAD. A možda je suprotni dogovor. Možda Kina igra baš sa Rusijom, protiv ovih kao zemlja BRICS i tako da. Zato što kažemo, ne možemo znati neke stvari šta se dešava iza kulisa. Na novoj listi sankcija, pošto izdaje sad novi paket, su zapravo ruske, su zapravo srpske firme. U medijima se to nije previše pomenuo. Zato što su mediji Vučići. I on će ih držati na taj način. Tako da ljudi moraju da znaju i te stvari, da shvate da bi mi sada na izvestan način preko tih firmi zapravo uveli sankcije Rusiji. Predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin pominje uništenje civilizacije. Da li zaista on ima u vidu uništenje civilizacije i da tu ograđuje sebe, a zapadni svet stavlja kao direktno krivca ukoliko dođe do toga? Da li on nešto zna što mi ne znamo? Mnogi su stvari, mnogi ljudi govore. On govori iz pozicije lidera najveće zemlje na svetu. Ali nosi i vrstu odgovornosti. Pa to zvuči tako grandiozno. Ja znam kada je počeo iračko-iranski rat 80. godina prošlog veka, Saddam Hussein je rekao da će za neki smješan broj sati, 24-48, koliko već, jesti večerati u Teheranu. To se nikad nije desilo. Prošla je gotovo decenija, a to se nije desilo. Razne izjave su bile. I Hitler je imao svoje izjave, i Napoleon je imao svoje izjave, i Stalin je imao svoje izjave, i Churchill. Svi su mislili da će uspjeti u svom planu, a nisu uspjeli, nisu se stvarile te neke stvari. Samo su se ove dogovorene izjave Miloševićeve i slično obistinile. I Tuđmana. Ali to je sad... Pa da. Pa i na početku same eskalacije, odnosno sukoba na Bliskom istoku, imali smo izjavu recimo Sjedinjenih Američkih Država da Hamas više neće postojati u roku 48 sati, ne znam, ono 24 sata. To su zvanične provjerene informacije, to može da se pronađe. Znate koji sam ja izjavu dobro čuo, više izjava. Kaže, ne dan gazi vode, ne dan trepču, ako ne bude bolje za 6 mjeseci dajem ostavku, ne dam Kosovo, ne dam Vulina, ne dam moje korumpirane ministre. To su izjave koje sam ja čuo. Nedavni malog, poštenje i raste BDP. Tako je.
Svako jutro ustanem, raste BDP, raste natalitet, rastu penzije. Da, uskoro stižu veći paketi pomoći na oružanje. Činjenica je, nije isključeno da će NATO alijansa poslati svoje trupe. Vidjet ćemo odgovor Ruske federacije. Dešavali su se incidenti i pre, napadi dronovima na Moskvu, na druge gradove. Rusija nije imala ni tu reakcije, da kažemo, težim na oružanjem na druge evropske gradove. Dakle, nakon svega toga i nakon toga što će sada se pojačati ta neka ofanziva zapadnog sveta, da kažemo preko ukrajinskog mesa ili da kažemo preko ukrajinske teritorije, kako ti gledaš čitavu situaciju, u kom smeru će ovo otići? Jer ovo ne može da se završi nerešenim rezultatom, gde bi se našao neki kompromis, jer će kad tad ili zapadni svet ili istočni svet proganjati što nisu ostvarili pobedu, recimo. A možda baš i može, možda baš nekome odgovara da uvek postoji povod za novi rat. Mi ne možemo tačno da znamo. Videli smo ove intervju Takera Carlsona i sam Putin je rekao da se sprema nekakva vrsta kompromisa, nekakva vrsta nečega. Nemojmo zaboraviti. Jako li stižu velike pigeti i sve ostalo, a ljudi dovoljno. A? Nije ni u Rusiji tako bajna situacija. Oni su do sada ubacili 1.000.000 ljudi ove. To nije mala cifra. Od toga je 1/3 u gubici. Mrtva, ranjena, nestala, povređena, šta god. Dakle, likvidirana je sa vojnom. Eliminisana. Samim tim, imaju još jedno često nešto hiljada, mislim, teritorijalne odbrane. Znači, vi imate 1.500.000 ljudi pod oružjem. I osvajate Avdijevku, Bahmut. Govore da će ove godine... Tri sela oko. Tako je, govore da će ove godine 400.000 još ljudi da obilišu. Opet i Ukrajina govori da može 500.000, ja ne verujem to. Nema, ne znam ko bi mogao da... Da. Ali verujem u brojku pola od toga. I to bi bilo ono potpuno iscrpljivanje, zato što već u tom momentu, evo skoro sam pričao s nekim ljudima, koji su vezani za Lavo i tako dalje, ili Ljevov, kako god, i tamo sada su počeli vozače autobusa od evo, februara meseca, da doslovno izvlače odatle, da njih šalju na ratište, ljude ulaze im u radnje, znači baš je došlo do ozbiljnih razmera, ali ljudi onda računaju samo te nove koji se mobilišu, ljudi, mnogo je ukrajinskih trupa na terenu, nije to 100-150.000, mnogo ih je već u Ukrajini, mnogo ih se trenira na zapadu, i oni će doći. Tako da, u Rumuniji, u Češkoj, u Engleskoj, u Nemačkoj, u svim tim državama se treniraju ukrajinski vojnici i u drugim, i treniraju se neki na prostoru ukrajinske teritorije. Tako da, videli smo Uzbekistan i uveo sankcije Rusiji takođe. Znači, stvari se zakuktavaju na nekoj drugoj strani, ne samo na ukrajinskoj. Evo imamo taj slučaj sa tim kamatnim stopama, famoznim koji sam toliko puta pomenuo. Sad imamo ogroman rast cena jaja, cena statičkih proizvoda u maloprodaji. Pitanje je koliko Rusija može da izdrži i sa čim će se zadovoljiti. A svakako mislim da će uzeti određene teritorijalne, ajde kažemo, dobitke. Mislim da bi to sigurno bilo ove 4G i Krim. I možda do Odese ili tako nešto. Vidjet ćemo. Pitanje je koliko oni mogu da izguraju to sve, šta će biti i novim izborima ruskim, šta će biti nakon njih, da li će ponovo biti nekih trovanja, da li će biti nekakve stvari koje mogu da se dese na taj način. Opet kažem, ostaje da biti. Sve karte su otvorene. A možda se do tada slomi i Evropska unija. Da. I Rusija izdrži, u smislu izdržljivosti ovog rata, i Evropska unija se kroz izvestan broj meseci ili godin dana pukne ili počne da puca malo po malo i da se pomoći odatle obustavlja i Ukrajina bude ostavljena sama sebi, zapadne zemlje uđu u nju, Poljska, Rumunija, Mađarska uzme delove Ukrajine, Rusija uzme druge delove, a onaj srednji deo bude neka marionetska vlada ili neka teritorija pod zaštitom UN-a, i to je to. Misliš li da ovo što smo do sada gledali, ako se, da kažemo, hipotetički dogodi taj direktan sukob, misliš li da ovo što smo gledali sada neće ličiti na ono što ćemo gledati zapravo, da će se koristiti
mnogo agresivni napadi, da će biti tu uključeni borbeni avioni, jer ne vidim drugačiji način, kopneni recimo, da može da se vodi taj direktan sukob. Ja mislim da bi to bilo, kada bi se desio, da bi bio na mnogo intenzivnijem nivou. Upravo Vi to, pogledajte da. sada jednu činjenicu. Ne znam da li su ljudi svesni. Od 1. januara do sada je preko 220.000 dronova Ukrajina proizvela. Samo Ukrajina. A zamislite ceo NATO. I zamislite 2 miliona da se zaleti na Rusku Federaciju, Da. praćeni avionima, blitzkrieg tehnikama, svim, na toliko fronta, a oni ne mogu front na jednoj Ukrajini da... Slična situacija što smo imali 7. oktobra kada su navodno, mislim oni su znali da se taj napad sprema na Izrael, ali kada su navodno ispalili znači u trenutku rakete, ko nama garantuje da u trenutku ne mogu tolike rakete biti ispaljene na Moskvu, recimo, krenuti borbeni avioni, samo da se u jednom danu desi nešto. Tako je. Da. Tako je, apsolutno. Kažem, može da se desi nešto iznutra, može da se desi iz polja. Evo, imali su sada neprekidne, ja sam o tome govorio i sad, evo, videli smo da su zaustavili su izvoz gasa i nafte, to naravno ima ekonomskih, ne gasa, samo ovaj benzina, ali goriva, ali nema pominjanja u našoj javnosti toga da su ukrajinski dronovi mnogo gasovoda, naftovoda i svega ostalo pogodili. Mnogo je bilo sabotaža po Rusiji. Evo sada napadnut Voronjež, napadnut Sankt Petersburg, Moskva koliko puta, pa je skoro ponovo Sevastopol napad, pa smo imali napad na Krimski most. Znači, ljudi, nemojmo se zavaravamo. Ukrajina pravi ozbiljne poene. Preko trećine, 35% ruske crnomorske flote uništene. Šta je uradila ta flota? Je li napala Odesu? Je li napala Nikolaja? Nije. Znači, Ukrajina je ostvarila rezultate. Ali Ukrajini treba još 4-5 možda godina da ostvari rezultate koji bi slomili Rusiju. A do tad će ona biti slomljena. Mnogo pre tog perioda, po mojom mišljenju. Krimski most, Problem je da. jedino ako NATO uđe tu, ali Ukrajina sama po sebi ne može da pobedi Rusiju, po mojom mišljenju. Da, pomenuo Ili si ako se sprovede revolucija iznutra. Krimski most i on je često meta, da se razumemo, često je meta udara. Imali smo prethodno Severni tok, imali smo mnogo nekih stvari nerazjašnjenih, ko je učesnik, ko nije. Sada vidimo odjednom presretnut je razgovor, da kažemo, nemačkih zvaničnika gde su navodno priznali da su učestvovali i da će napasti Krimski most, gde Olaf Scholz govori kako će da objasni sve to i da će da ono sprovede ozbiljnu istragu neku kako bi se to raščistilo šta je u pitanju, pošto navodno je to velika bruka za Berlin. I da li ukoliko se dokaže da je to istina, da li smatraš da će Nemačka snositi nekakve posljedice od strane Ruske Federacije? Ma, baš i Da. možda neko glasanje negde u ovome, onome, Da, znaš li ali zašto sam ništa. te... Da, eto, to si dobro pomenuo, ali pitan ti zato što u Nemačkoj imaš i drugu stranu, odnosno opoziciju, koja sada vrši veliki pritisak na samu izvršnu vlast. I na Olafa Šolca, verovatno Da, AFD prikupljajući sebi partija je poene. recimo dosta, jako dosta popularnosti dobila. Da. Pa, ono što je meni zanimljivo oko tih stvari tu je da sve više pominju upravo ti napadi na logističke centre, mostove, gradove sa raketama dugog doma. Kada je Nemačka u pitanju, tu je Taurus. Kada je, evo sada, ne znam da su ljudi propratili, jako su zaustavljeni svi ovi, sva pomoć iz SAD-a, govori se da je ipak ostao još jedan paket neiskorišćen, 4,2 milijarde dolara, i Atakams rakete koje bi se poslale. Pa vidimo sad su skalpovi, francuski Storm Shadowi takođe vidi. Vi imate sad već jedno pet, da kažemo, dobrih raketa dugog dometa, pa imate srednjeg dometa ovih onih koji se sve više koriste uz dronove, uz te stvari. To umešanost ovih onih u većoj ili manjoj meri
Mislim da su to ipak priče koje će trajati 7 do 10 dana, kao priča drona koji je upao na teritoriju Poljske, kao priča o delu S-300, kao priča o dronovima koji su padali po Rumuniji, pa o aktivaciji ne znam kog člana NATO pakta, pa napad na jedno je napad na sve, pa kao priča o Dariji Duginoj, pa o Navaljnom, bilo kom. To su priče koje će proći. O Prigožina, čuli smo se pre ovog videa, nismo mogli ni ti ni ja da mu setimo ime, dok se ti nisi setio. Znači, Bukvalno trebalo nam je tako. 15 sekundi da se setimo o Još ja kome krenem da se radi. izgovaram Tako, Sergej, Sergej Prigo. tako da, a mi smo bili u tome, snimali video o tome, zamisli neki ljudi koji se ne bave tim stvarima, oni su već Apsolutno, da. zaboravili. Tako da neće to biti neka velika vest po mom mišljenju i nastavit će se dalje, malo će da skrene nekim medijima na jednu stranu, nekim medijima na drugu, neko će se ugradi na nekom političkom nivou, malo će se priča o tome o aktuelnostima, Expo 2027. će se nastaviti, pljačka Srbije će se nastaviti, a mi ćemo pričati o Olafu Šolcu sa Jovanom Jeremiću, dobro jutro Srbijo, ili šta god. Apsolutno, da. I verujem da civilizacija, čovečanstvo trpi i osjeća veliku krizu na svojoj koži. Vidimo da ima masovnih protesta širom sveta. To ćemo ostaviti za jedan drugi deo posebnog intervjua gdje ćemo obraditi ta dešavanja, da kažemo, i stopu rasta i stopu Svi se pada i bune, samo inflacije. se Srbi ne buni. Apsolutno, vidimo velike promjene i veliki tektonski pokret, da kažemo onako, širom sveta, u Evropi posebno. Zaista se osetila ta kriza jer za vojnu industriju, za ratove, za sve postoji mogućnost pomoć milijarde, da kažemo, dolara i Tako je. svega, dok sa druge strane vidimo da zaista običan čovjek, poljoprivrednik pati. I to zaslužuje po meni jednu posebnu emisiju. Obećavam ljudima ovim putem da ćemo to učiniti, da ćemo snimiti, da ćemo prikupiti podatke koji su zaista validni, jer istina je nešto što treba da se čuje, da se zna, da eto koliko toliko doprinesemo tome, toj borbi nekoj u ovim bombardovanjima, da kažemo informacijama, gde teško je razaznati i razlikovati šta je ispravno, šta nije. Iz dana u dan imamo pregršt vesti od ratova do poljoprivrede i ne znamo više šta da ispratimo, a sve se nekako zaboravi kroz 3 dana, kako si i pomenuo sam. Ono što bih te pitao za sam, evo da kažemo, kraj ove emisije, to je da kažeš kako gledaš na buduće izbore, ukoliko se budu održali, na izborni proces. Da li po tvom mišljenju ono što su pominjali da su izbori pokradeni i to, da li su pokradeni uopšte ili nisu? Eto, ne moraš toliko mnogo da se baviš time, ali tvoje neko mišljenje ukoliko dođe do izbornog procesa, kakvi su tvoji neki vidici, pogledi na to? Šta, da li sve ostaje isto kao što je bilo, ili će doći do nekih promjena? Evo, ti iznesi svoj stav. Počeo sam da imam istovetno mišljenje kao Dragan J. Vučićević. Ne verujem u Vučićeve poraze više. 12 godina nas pobeđuje, ne prekida, i mislim da će to biti njegova pobeda na novim izborima u Beogradu. Da li smatram da su izbori prethodni pokradeni? Da, apsolutno. Da li smatram da su nastale neke fantom stranke, fantom pokreti, da li sam ih kritikovao? Da, apsolutno. Očišćen je put jednostavno prozapadnoj opoziciji kao glavnoj i Vučiću, oni se neće pobuniti protiv zajedničkih stvari, to je dovođenje Rio Tinta, to je naravno Kosovo, to je Evropska unija, oko Rio Tinta će malo da vode narod levo desno, Ćuta, možda koja je tu Miroslav Aleksić, tako neke osobe, to će sve proći šta treba, kako je dogovoreno, ili će da nas tuže pa da uzme milijarde, ili će Rio Tinto da nas odvede u biološki nestanak Srbije, Vučić će da ostane na vlasti, da se održi još, onda će on da traže nove izbore, onda će on da ih nudi, pa da ih pomene, pa će to da se provlači kroz medije, kupovat će sebi vreme, iznova i iznova, do tada ćemo propadati kao narod i država, ovi drugi poljoprivrednici, plemena po Africi, Francuzi, Nemci, Belgijanci, svi se bune, ali nažalost u Srbiji toga nema. U zemlji Karađorđa i Miloša izgleda da je ostao samo onaj mučenik Rada Pašić i njegovi arhetipovi ljudima i to je
Možda je to taj nedostatak hrabrosti koji nam treba za neke stvari u životu. Misliš li da, eto, znači i dalje ostaje jahač apokalipse? Misliš li da se ništa neće naročito promeniti s tim što ćemo samo imati još jedan u nizu izborni proces? Uz njega nam ne trebaju druga tri jahača. On je dovoljan. On nas vodi pravo u pakao. Dobro, ne Ne, može. apsolutno. Da. Ne mislim da će bilo šta biti. Mislim da će samo da se više ljudi proda, da više ljudi pokaže svoje lice i mislim da će pritisci na one ljude koji nisu prodali sebe i svoj obraz da bude postanu mnogo, mnogo zbiljniji, veći, jači i mislim da će da pokušaju u narednih 2 godine da istisnu apsolutno svakoga ko priča nešto protiv njih. Jer će se zavesti takvi elementi diktature u ovoj zemlji da će biti apsolutno nemoguće čuti tuđe mišljenje, kažem sve ako se ne pobudimo na vreme, ali mislim da ljudi imaju neke lažne heroje. Da. Nikola, hvala ti. Ako imaš neku poruku za ljude koji gledaju ovu emisiju, ovaj video, eto, slobodno možeš izneti. Tako da, hvala ti puno na ovom gostovanju. Nikola, hvala tebi što se poruke tiče. Budite zdravi, volite se. Sve najbolje vam želim. Kogod da ste, odakle god da ste. Razmislite kome verujete. Nemojte previše vremena posvećivati uopšte YouTube-u, našim kanalima. Posvetite vreme vašim porodicama, sebi. Mnogo godina mnogim ljudima prođe praćenju ovoga, onoga, na kraju dođe razočarenje, zašto nešto nisu uspeli da promene. Retko ko želi da se pokrene, retko ko želi da priča istinu, trudite se da slušate kvalitetnije video materijale kad ih slušate i kažem ponovo, posvetite se sebi i volji. Hvala, hvala i vama, dragi ljudi, ako ste ostali do samog kraja, podržite i Nikolin rad i kanal, također Nikola Simićević 2. Pozivam vas da pružite podršku, podelite ovu emisiju i mi se vidimo u narednom videu, intervju emisiji i uživo uključenju, verovatno bit će i toga. Hvala vam puno i prijatno večer.